Pozdrav youtuberi, s vama je Fantastikov Gaming Branko u još jednoj novoj epizodi Minecraft na Mineplexu i sljedeća epizoda će biti nagradna igra za premium akante. Zato što ja moram da učitam još neke liste premium akanta pa da vidim, da delim. Ali danas igramo Hungry Games, znači izbacujem epizodu već, ovo je trebalo bude druga epizoda. To jest ne, bit će prva epizoda, igrat ćemo, kao što ćete čuti u mom prvom videu. Znači, htio sam, glupo bi bilo da svaku igru nazovem po imenu kad bi snimao, jer ovdje ima 1000 igri, a ja ne mogu 1000 epizoda da snimam od svake igre. Pa će ovo će da budu mini igre. Znači sve je tamo, sve je to ću na sve ovo, ću nazovem mini igra što budem igrao, samo ove ovdje 3 igre, The Bridges, Survival i Ultra Hard Score. Ja to neću da igram zato što ne sviđa mi se uopšte, znači igrat ćemo i The Bridges i Survival Games, što bi rekli Hungry Games. Tako da ajmo na Hungry Games da krenemo, a da, moj novi skin. Znači imamo 1093 gamese. Bre, nema se, neću da kupujem ništa. Volao bi samo kad bi pao sa Serbijanom da igram, brate. To bi bilo ekstra, podigao bi mi rating kanala, šalim se. Nije, nego bi jednostavno voleo da igram. Samo znate, ja sam ga video jednom. Znači oko 3 sata, pola 4 je on ovdje. Znači igra ili to ili Runners. Možda nešto drugo. The Bridges i tako to. Ali vi ga tražite ovdje. Da vidim gdje su konjine metre. Ok. I begamo odavdje. Begamo. Jep. Te pogura malo, brate. Odmah mač. Kupi, stavljaj. Ko ti sa mnom si bije, bre, a? Okej. Ne smijem da padam to toliko. Ovdje ima nešto. Nema ništa, brije. Malo sam bio lošiji u prvoj epizodi, znači nisam igrao. Ali Hungry Games igram dosta bolje. Brate, ne mogu jedan kovčeg sad da nađem. Ne, Snake, sad će ovdje, znam gdje trebam da idem. Uzmem mač. Da li da idem da se bijem s onim? I evo ga chest. Pa 5 attack, ovo 4. Ok, može, to će dobro mi posluži. Ovdje su se pobili njih, ne znam ja koliko. Ja ću sad, Nešto, ja ću čekam da se biju, pa ću ja onda da dođem. Idemo. Nemoj to da mi radiš, dobre. Jedi. Okej.
Znači jaki smo ljudi. Čekaj. Sad neko jedva čeka nas napadne. A ako nas bude napao, mi smo ga jebali. Okej, nema nikog trenutno. Dobro, pa smo ostali živi. Led ide. A ja ću crknem kad dođe led. Nemamo mač nijedan bolji. Ubio sam onog sa sekirom toliko, znači... Kad smo kod mača, pa... Ej, kovčeg. 115, dobro. Daleko. To mi treba. Zato što ja imam neke strele. Imam ekstra strele. 2 luka imam. Dobro. Ovdje ću vraćam. Tu. Okej. Paučino, dobro. Dobro, daleko. Jezbre, to mi ih trebalo. Sad još samo neke bolje pantalone da nađemo. Čast nisam ga vidio. Čekajte, nek mi bude ovako. Treba mi keksa. Beži, brati. Tebe ću vratim isto. Tebe. Našto se čuje? 74, 72. Snake. Sve se bliže i bliže približavamo ovom ovdje. O, kibaj. Da li da bežim ili da se bijem, vrema, ću se bijem. Ima svašta od dela, ljudi. Tako je, bre. To mi taj. Sve ekstra. Jebem ti begaj, pičku. Idi bre u kurac. Izvinite ljudi zbog psovanja, ostali smo ja i još jedan čovjek. Ja ću da idem na DM. Mislim da trebalo bi da odem na DM. Ajde, čekajte da vidim da nije u blizini, majko moja. Ajde, DM. Ja, baš ti. DM. Can be start now. Što? Jel ima on nešto da se jede dobro? Ima. Ekstra. Jedi pile, bri. Snake. Dobro, DM. Da je on? Ajde, palo srce. Puni smo. Kakav haker, brate mili. Dobre, pobedili smo ljudi u Hungry Gamesu. Šta sam rekao, možda je bio haker, ali ja mislim da nije. Da vidimo šta je imao sve. A imao je sekiru, to mu je bilo glupo. Osvojili smo
Znači, ekstra sam odigrao ovu epizodu. Ništa ljudi, lajkujte, subscribeujte i šerujte moj video. To jest, moj video, da. Posjetite moj kanal također. I do sljedeće epizode se vidimo.